Dobroveče. Svako od nas ima neki poseban događaj u odnosu na koji broji dane. Školska deca to čine u odnosu na raspust, ljubitelji fudbala u odnosu na narednu utakmicu. Ono što je za sve nas zajedničko, na sve koje imaju biračko pravo, ostalo je još 38 dana do dana kada izlazimo na birališta. Izborna ćutnja počinje 3 dana ranije. Ako računate u odnosu na ovu emisiju, onda je do izbora ostalo još 5 emisija plus ova koju večeras pratite. Republička izborna komisija propisala je 26. novembar kao poslednji rok za predaju lista za parlamentarne izbore. Najprodavaniji autor New York Timesa i Wall Street žurnala, čovek koji je prodao 24 miliona knjiga koje su prevedene na 50 jezika, John Maxwell rekao je da biste uspeli, morate postaviti prava pitanja pravim ljudima. Sledeći njegovu misao, izabrala sam da nam večeras o izborima govore oni koji se izborima godinama bave, prateći politiku i kako on utiče na javno mnjenje. Njihovo znanje nas može uputiti u to šta nas očekuje nakon 17. decembra. U studiju Euronewsa su Vladimir Pejić, direktor Agencije za istraživanje javnog mnjenja Faktor Plus, Bojan Klačar, izvršni direktor Centra za slobodne izbore i demokratiju i Đorđe Vukadinović iz Nove srpske političke misli i čovek koji je učestvovao na izborima. Dobroveče i hvala vam što govorite za Euronews. Gospodine Pejiću, ne kaže se džabe pojutru se dan poznaje. I sada moje pitanje vama je, dakle, ako pogledamo početak izborne kampanje i ako to analiziramo, šta očekujete, kakva će ona biti do samog kraja? Pa ja ne bih rekao početak izborne kampanje, nego nastavak kampanje koja je započeta još na prethodnim izborima, nastavila se nakon toga i sada samo dobija na intenzitetu. Negde zanatski gledajući to i nije tako loše, jer ja često preporučujem da kad se završe jedni izbori da prvog narednog dana krenu pripreme za sledeće izbore, ali to mislim u nekom malo mirnijem tonu. Ovo do sad je bilo prilično žestoko i, kažem, vremenom dobije na intenzitetu. Svakog dana smo svedoci prilično žestokih obračuna i vrlo često i niskih udaraca i očekujem da to bude još, ajde, ne kažemo prljavije, ali žustrije. Tako da ono što izborna kampanja ima nosi neku zanimljivost, neki intenzitet, ali s druge strane nosi i neke stvari koje ne bi trebalo da budu prisutne, a koje imamo prilike da vidimo i, nažalost, očekujem da ćemo do 17. decembra biti svedoci još mnogo toga. Gospodine Klačar, dakle, mesecima unazad mogli smo da čujemo i vlast i opoziciju da su spremni za izbore. Opozicija je ta koja je insistirala i tražila izbore. Međutim, šta je ono što vidimo na početku? Da li je vaš utisak da su nekako još uvek mlaka obećanja, ta politika i šta će sve uraditi? Do sada imamo samo predaju izbornih lista ili to ćemo tek videti u nastavku kampanje? U suštini, vi ste u pravu. Bilo je puno obećanja da su svi spremni za izbore, a mi zapravo 10 dana od kada je kampanja oficijalno krenula, mi gotovo da nemamo kampanju u suštini. Ako se ne varam, bili su možda jedan ili dva predizborna skupa, još uvijek nemamo ni jedan spot, još uvijek ni liste nisu ni blizu da budu predate sve. Tako da čini se zapravo da su se stranke u ovom momentu fokusirale na neke druge teme. Postoje tu aktivnosti vladajuće koalicije i opozicije, ali ono što je onako najzanimljivije ljudima da prati još uvijek nije krenulo. Tako da je očigledna odluka da će svi aduti biti sačuvani za nekih poslednjih 30 dana uoči dana za glasanje, a da će političari u međuvremenu pokušavati na neke drugačije načine da dođu do svojih birača. Već se vide neki putokazi, postoje neke alternativne kampanje koje mogu da budu korisne za opoziciju, videli smo juče ili prekjuče. Vladajuća koalicija ulaže dosta u neke aktivnosti koje su vezane prevashodno za strateške pravce države, ali ono što je bit kampanje, što je politička trka, faktički još uvijek nije ni započela. Gospodine Vukadinoviću, dakle, ono što mene zanima, svi mi ovde zaista smo pratili mnoge izbore, svako iz svog ugla, ali ono što razlikuje, čini mi se, ovu kampanju u odnosu na neke prethodno ili na sve prethodne, da se bolje izrazim, jeste da je ova kampanja nekako lična. Dakle, da li je to i vaš utisak? Počeši od toga ko je otac predsednika Srbije, pa smo videli onda gospodina Zelenovića koji je objavio sliku sa svojim ocem uz komentar je ličim na tatu. Dakle, koliko je to degutantno i... Pa degutantno je mnogo toga. Znači, prvo, ja se tu ne bih složao s kolegom Hlačarom. Ja mislim da je kampanja u jeku, da nije ni prestajala, pogotovo kreću o vladajućoj stranci. Gospodin Vučić, ako išta zna dobro da radi, zna da vodi kampanje i dobar je u tome, i ne samo u smislu rezultata i kada je gubio
bio je dobar u tome i to se mora priznati. Ja sam mnogo skeptičan prema nekim drugim videojima njegove aktivnosti i njegovim rezultatima, pogotovo kada je o Kosovu i nekim drugim državnim temama reći. Ali ovde je stan u kampanji. Opozicija, s druge strane, je tražila, mislim, zvanično, baš smo i u vašem studiju pričali o tome, ja mislim da su oni zatečeni. Oni su tražili, iznenađeni su time što su dobili te izbore, pogotovo u ovom terminu, u ovom decembarskom roku. Tako sam ja ispao tako reći jedini, moram priznati, i od kolega analitičara, boga mi izgleda i političara koji je verovao gospodine Vučića, će biti izbor u decembru. Bio sam i sa Vladimirom u nekoj emisiji gde su oba moja sagovornika rekli, pa ne znam, proleće, ovo ono. A zašto sam ja pogodio? Nemam kristalnu kuglu, nemam na vezi Aleksandra Vučića, nego sam prosto procenio da njemu to odgovara. A on je to predstavio kada izlazi u susret opoziciji. Ja mislim, opozicija nije baš bila spremna i to se vidi po raznim stvarima, da nisu očekivali to. I u tom smislu on dobro odigrao taj manevar. E sad, što tiče kampanje, da, lična, mislim, lična je blaga reč, to kad hoćemo da budemo fini, prljavo. Neprimereno, hajde tako, dakle, nikada se nisu porodice uvlačile u sve to. Da ne bude samo dronica, i primjeri koje ste vi naveli, i neki drugi koji cirkulišu u medijima, to je ovo sa, kao gde je žrtva Aleksandra Vučića, tako, ali ja godinama pratim kampanje i znam koliko su često bili pojedini lideri opozicije žrtva te prljave kampanje od strane vlasti. Dakle, ne mislim da sad to treba da se vraća, pogotovo ne na ovakav način. Ja mislim da je čak i kontraproduktivno, trebam sam to da branim, a svakako je neukusno. Ali pravde radi, evo, nećem sad tu Zelenovićevu sliku, ali to, ja mislim da gospodin Vučić namerno potencira to, da i prebacio na taj lični plan i kaže, evo, vidite mene, moju porodicu. Pa čekajte, nije predsednik okačio tu sliku, nego gospodin Zelenović okačio tu sliku. To je Zelenović koju ja čak nisam ni video. Drugo, to je indirektna i, ja mislim, nepotrebna i glupa aluzija. Ali niko drugi od lidera ili čelnika stranaka to nije radio, nego neki anonimni twitteraš nešto napiše. Ali jesu pojedini mediji objavili. To isto tako je neki ružan tekst. Tako da ne pričam samo o Twitteru, da je ostalo na Twitteru. Ja ne znam nekako treba da li neki provokator, da li to može biti provokator koji to napiše. Pa onda vlast danima bruji o tome kako se napada porodica predsednika. Ja ne znam kako smo mi od priče o francusko-nemačkom sporazumu, kako smo od priče o inflaciji, o dugovima, o demokratiji, završili priču ko je kome otac. Mislim, i da li je neki otac i ko je kome dete. Dakle, hoću da kažem, ružno je, mislim da tu za opoziciju nema previše leba, čak i nastavno neukus, ali podsjećam da je zaista vlast, i toga sam svedok, i Bog mi delimično bio i žrtva, ali najčešće ipak samo gledao i drugima, ružne su kampanje vođene i protiv Dragana Đilasa, i protiv Vuka Jeremića i nekih drugih lidera opozicije, tako da mislim da nas očekuje zlo. Znači, ne da mlaka kampanja. Očekuje na zlo i ja ću biti srećan ako se mi nekako dovučem od tih izbora bez velikog tumbanja. I daj Bože da ja malo preterujem. Kako sve to utiče na birače, gospodine Pejiću? Dakle, kad kažemo prljava kampanja, ne bi to političari možda radili da nemaju korist od toga? Kakva je korist od toga? Pa tu je tanka linija između koristi i kontraproduktivne reakcije od strane birača. Političari često to rade smišljeno, i ne samo političari, nego njihovi medijski i drugi savjetnici, računajući da diskredituju svoje političke protivnike. Međutim, kažem, tanka je linija i vrlo lako i vrlo brzo se pređe ta linija i onda imaju nešto što ne očekuju i što ne žele. Ja mislim da, pored toga što nije bitna politička samokorist, mislim da nije ljudski i da nije fair uvlačiti pogotovo porodice. Ajde, prljava kampanja u redu i važi apsolutno za sve političare, tu bi se Đorđe složio i ne bi stavio nikad ni zarez, ni ali. Jednostavno, ničija porodica ne sme na bilo koji način da bude napadnuta, ni verbalno, fizički neću ni da govorim. Imali su, mnogi političari su vrlo emotivno reagovali u prošlosti, imali smo prilike to da vidimo. Ja vidim i sada emotivnu reakciju predsednika Vučića, ne mislim da je bilo kome prijatno da sluša takve stvari. Tako da, kada pričamo o političkoj koristi, ja pre svega mislim da bi takav jedan
loš manir, blago rečeno, trebalo izmestiti iz političkog života, a ako pričamo o političkoj koristi, politički, pored onoga što vi nudite svojim biračima, diskreditacija političkih protivnika u onoj meri gde se kritikuje njihov rad ili neki njihovi postupci, zavisi ko je na kojoj strani, to mi je sasvim u redu i političari kada uđu u tu arenu treba da budu spremni da trpe udarce. Samo kažem, jako je bitno biti principijelan kao i prema mnogim drugim pitanjima i da ne postoji naši njihovi nasilje, naši njihovi principi, da ne ulazim sad u detalje, a to smo imali vrlo često prilike da vidimo u prošlosti i bliže i daljoj, kada je u redu, kada vi radite neke stvari i kada vaši politički protivnici trpe različite udarce, koji blagorečeno i opet kažem nisu fair, a onda nije u redu kada vi to doživite. Ja mislim da nije u redu bilo ko da se... Ali samo recite. Malo dopuna ovoga, slažem se što je rekao Vladimir. Moje vreme je bilo u čitankama, ne znam da li sad još uvijek ima u čitankama, pričao je Eroj Kadija i onda kad dolazi Eroj kaže, ne znam, Kadija, tvoja krava, ne, moja krava ubola tvoju kravu. I onda ovaj kaže, jo, to je strašno. Ne, prvo je rekao obrnuto, da je Jelina krava ubodena. On kaže, pa šta će živinče, stvorenje, šta možeš ti sad, nema, to je što je. On kaže, ne, nisi čuo dobro, moja krava ubola tvoju kravu. A kaže, to moramo da vidimo. Znači, zavisi od toga čija je krava u pitanju, odnosno čiji je lider ili čija je stranka, i to je ružno. A tako i postoje ružno kad se mediji na taj račin srstavaju u zavisnosti tome da li je krajeva Irina ili je Kadina. I onda se onda zgražavaju. Pa i to možemo da vidimo tu podelu, da. A drugo kažu, ja baš i duhovito. Da, zavisi. Mada očak nije bilo ni duhovito, mislim. Upravo tako, ali evo, ta prva kampanja, da li može da se vrati kao bumerang onome koje je pokrenuo? Može da se vrati, mi čak imamo i kroz ovu našu kratku istoriju Vištanače i primere da negativna kampanja, ja bih možda prekoristio termin negativna kampanja ili neke kampanje kontrasta, ovo možda je prljavo preteška reč. Za neke stvari sasvim sigurno stoji da su prljavi elementi, ali nekako se čini da smo možda malo više kritični prema domaćim kampanjama nego ako to uporedimo sa nekim kampanjama iz sveta, jer svaka kampanja sadrži i negativne i prljave elemente. Ja profesionalno posmatram izbore od 2007-2008. godine i uvek uoči svakih izbora, to možete da vratite i kroz kliping, očekivanja i vlasti i opozicije da će se raditi o jednoj od najprljavijih, ako ne i najprljavijoj kampanji. Dakle, sadrži ova kampanja prljave elemente. Složili smo se da su... To nikada su uključivale porodice, deca. Kako bih vam rekla, tu smo svi mi osetljivi. Tako je. To jeste možda sad malo specifičnije i to je apsolutno nešto što ne sme da bude prihvatljivo. Međutim, negativne kampanje su prilično sastavni deo i strategije za koje se odluče političke stranke i ne samo ovde. Nauka kaže da negativne kampanje mogu da proizvedu nešto niži odziv, odnosno nižu izlaznost. To verovatno sada neće biti slučaj u Srbiji iz onog razloga koji smo na početku pomenuli, a to je da se faktički mi nalazimo u nekoj predizbornoj kampanji već godini po dana ili dve. Već su birači senzitivisani i pripremljeni da se spremaju izbori. Mislite da građanima, dakle, nije sada, kako bih vam rekla, kako će to uticati na izlaznost, imali smo u aprilu prošle godine izbore, pa sada opet? Neće, zato što su izbori percipirani kao važni. Odnosno, političke stranke nameću u prezentaciji izbora da su ovo važni izbor. Čak govore i da su istorijski, sudbinski i tako dalje. Ne mislim da su istorijski, ali jesu važni. Oni posebno jesu važni. Tu je Aleksandar Vučić podigao ulog i sebi i drugima ovih izbora, rekavši da će prvi sledeći izbori biti 2027. godine. Dakle, izbori su važni jer se na njima možda raspodeljuju karte za narednih 3 ili 4 godine, što nije toliko čest slučaj u Srbiji bio 90. godine. Birači su već spremni i mi znamo iz iskustva u CESID-u. Dakle, uvek je pristojna izlaznost kada vi imate percepciju izbora kao važnih ili neizvesnih. Sada takva percepcija postoji i birači su već na neki način spremni za te izbore, budući da su oni najavljeni faktički pre godinu i po dana. Ona će sadržati negativne elemente. Negativne elementi najčešće služe i najčešće se koriste da bi se podstakao, opet to kaže nauka, nešto se zove politički cinizam. Da se na neki način negativnom kampanjom jedna mala populacija ljudi, to su oni meki birači ili oni neodlučni birači, da možda u nekom momentu odustanu i kažu ja ne mogu ovo.
previše mi je, ne pronalazim se u tome, previše mi je cinizma, previše kritičnosti i ja ću da se diskretno povučem. Ja mislim da je strategija ovih negativnih kampanja u tome, a što se tiče porodice, apsolutno to ne smije da bude ni na koji način deo nijedne kampanje. Gospodine Vukadinoviću, dakle ono što me zanima, koliko, na primjer, ove geopolitičke teme, dakle rat u Ukrajini, rat na Bliskom istoku, pa i pitanje Kosova, dakle i te tenzije između Beograda i Prištine, kako to utiče, recimo, na birače? Utiče motivacijono i mislim da je greška, sad se ne čuje, ali jedno vreme se nije moglo živeti od ovih koji su tamo pušeni da kažu sklonite Kosovo, da Kosovo ne trebuje tema. To nije toliko govorila vlast koliko deo opozicije, mada mislim da bi vlast odgovarala da ne bude previše, ali bar da se ne čačka mnogo. Njima je važno, vjerojatno će složiti kolege, možda drugim rečima, ali i gospodin Vučić je važno da može da kaže i njegovi u kampanji, nije ništa potpisao, vi ste rekli će da potpiše, nije potpisao, bori se kao lav i to je otprilike to. Kad se zagrebe, onda se vidi serija ustupaka, popuštanja, kapitulacija i gorkih pilula ili žaba koje su gucane na Kosovskoj temi. Tako vlasti ne odgovara previše da se neće bežati, ali će ostajati na ovom površinskom nivou. Evo, vi ste rekli da će da potpiše, on nije potpisao, pritiskaju ga, nema na sastanku. A opozicija da se bavi tom temom? To je sad interesantno. Deo opozicije će pokušati, ove nacionalne desne ili kako god da ih zovete, će pokušati i to će im biti glavni segment kampanje, ali ovaj drugi deo, ovaj proevropske ili građanske, kako hoće da je opozicije, među njima ima onih koji su baš zagovornici te škole mišljenja, deo nevladinog sektora i deo iz te opozicije, kao nemojte to, nemojte ono što nas deli. Da li neće ono što nas deli ili možda neće da se ne zamere nekom, ovo je svejedno. Ali ja mislim da je to greška opozicije, da to mora da bude tema, pa prošli put je tema rata u Ukrajini je bila dominantna. I uzeli bude rečeno rezultati prošlih izbora, onih aprilskih koji su delimično bili u skladu sa nekim našim procenama, delimično naravno i odstupali, ali kad ih pogledate, oni su u celini održavali trenutno raspoloženje srpske javnosti u odnosu na rat u Ukrajini. I tu su onda ove i, kako rekao, i nacionalne stranke i SPS prošli bolje nego što su možda im prognoze davale i možda nego što su oni sami očekivali. I sad su stvari promenile. Nekako je taj rat ušao, žalostno je treću, neku rutinu. Nema tu jasnog pobednika, niti poraženog. Svi koji su očekivali brzi kolaps ili trijumf ili, ne znam, ruske trupe u Kijevu ili Zelenskog na Crvenom trgu, vidi se od toga nema ništa. Znači, jedan dugi mučan rat. Sad imamo ovu temu Izrael-Palestine, ali to nije nešto što previše senzitiviše niti građani, niti birače, niti stranke. Tu svi su kao solidarni, žao im je, osuđuju neki malo više ove, neki malo više one, ali znači to neće imati takav utisak. Kosovo će imati, ali kažem tu, svako može da maže svojim argumentima. Ja mislim da bi tu argumenti kritičan vlasti mogli da budu jači, ali su, kako rekao, taj glas će se slabije čuti jer izlaze u više kolona. I to će oslabiti težinu te, ajde kažemo, desne kritike vlasti. Pa da, ali mislim da su i u tom delu oni podeljene. Lepo ste rekli, neko je za francusko-nemački plan u toj građanskoj opciji, a neko je, i onda, što vi kažete, bolje da se čuti i da se ne priča o tom. Ja ne mislim da je bolje, ali neki zaključuju. Pa to oni misle. Ne, ali u ovoj građanskoj, u ovoj nacionalnoj, oni to je njima tema. Oni su svi to, ali znate što je čudno? Evo, sami ste podsjetili me ili gledalce da u ovom delu imate onih koji su zaista za taj francusko-nemački plan i dosta, pa i za neki način priznanje nezavisnosti, ima to ne kažu tako, ali za sankcije Rusiji svakako izjašnjavali su se. A imate oni koji su protiv sankcija Rusiji, govorimo o ovoj proevropskoj koloni, protiv sankcija Rusiji i protiv svake pomisli o nezavisnosti Kosova. Ali pa ste, oni su se udružili. A ovi koji zastupaju isto u ovoj desnoj strani i o Kosovu, i o sankcijama Rusiji, i o nekim drugim temama, i o, ne znam, Rio Tintu, oni idu 4-5 kolona. I zato kažem da će se njihov glas slabije čuti, baš zato što su toliko razjedini. U redu. Gospodine Pejiću, dakle, prema vašem istraživanju od 13. oktobra, vladajuća Srpska napredna stranka ima najveću podršku 44,5%, pa onda idu zavetnici Dveri sa 11%, pa SPS 10,8%, Stranka slobode i pravde 8,1% i tako dalje. Vaše istraživanje od 22. oktobra
Srpska napredna stranka 38,5, onda SPS 9,6, što se tiče Stranke slobode i pravde 6,2, Dveri i zavetnici 5,6. Mene zanima kako se ta istraživanja, odnosno ti rezultati istraživanja ovoliko razlikuju? Pa prvo, ne mislim da se razlikuju u toj meri, jer odnosi su prilično slični. Ali evo pogledajte, na primjer, koalicija Dveri i zavetnici, to je duplo kod vas u odnosu na... Jeste, prvo, to je bio moment kad smo mi radili. Oni su objavili svoju koaliciju i oni su jedini faktički izašli na tržište, da tako kažem, političko. Tako da, kod nas su oni dosta visoko stajali i staju još i dalje takva situacija, s tim što moram da kažem da u poslednjih nekoliko nedelja je vrlo aktivan i novi DSS zajedno sa POKS-om i Miloš Ivanović sa svojom koalicijom bolje stoji nego što je u tom trenutku stajao, kada gledamo sada ova poslednja merenja. Takođe, u tom trenutku Vuk Jeremić nije znao u kojoj formi će izaći na izbore, a posebno se nije tako jasno opredelio kao jedna, ne kažemo desna stranka, ja ne volim taj izraz, više volim kao nacionalna stranka, nacionalno opredeljena. Tako da mislim da na toj desnoj strani će dolaziti i dolazi već do različitih promjena. I tu bi se složio sa Đorđem da je malo i negde apsurdno da imamo toliko kolona na toj strani, što nužno ne mora da bude loše, ali u ovom trenutku su to birači koji relativno slično razmišljaju i u datom trenutku će jednostavno se opredeliti za neko od tih partija, zajedno naravno i sa, da ne zaboravimo, i Srpsku radikalnu stranku na republičkom nivou, pa i Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije, koje u dobrim delom dele birače sa njima. Tako da, bit će tu još prelazaka, ako mogu tako da kažem, odnosno preorijentisanja na različite opcije, pogotovo što nema bitnih razlika, više je stvar u poverenju ko može da sprovede određenu politiku i koje ideje ima, jer oni su svi tu negde složeni da su protiv francusko-nemačkog plana, da su protiv sankcija Rusiji, što moram priznati i dobar deo građana Srbije slično razmišlja, ali ono što im je nedostatak je to da nemaju ništa posle te tri tačke. Šta kada se to odbije, jer kod, kako da kažem, kod ljudi postoje emocija i ako pitate, kažem, većinu građana, oni imaju jasan stav, ali postoji i određeni racio. Jer ljudi, kod nas je još uvijek prisutan određeni strah. Još uvijek se ljudi vrlo lepo sećaju i sankcija i lošeg života, da ne pričamo o bombardovanju. Tako da, pored emocije, racio, makoliko ljudi to smatrali da nije prisutno, mislim da je vrlo, vrlo prisutno i da bi trebalo malo više i ta desna strana da povede računa o tome šta posle. Tako da, ali da se vratim na ovo, postoje određena prelivanja i mislim da u izbora da će ih još biti pogotovo na toj desnoj strani. Proevropska opozicija prilično jasno i definisana, zasnovana pre svega na borbi protiv aktuelne vlasti, bez mnogo ideoloških opredeljivanja, sa značajnim razlikama između sebe. Tako da možda tu leži odgovor zašto su se ujedinili, jer ako bi ostali odvojeni, mislim da bi tu dolazilo do većih sukoba. Ovako, oni su pre svega protiv aktuelne vlasti iz svako svojih razloga, verovatno je puno toga zajednički motivisanih. Tako da vidjet ćemo. I moram da kažem da je kod nas makar ovo istraživanje, odnosno ovi rezultati koji ste pročitali, se odnosi na one koji su u datom trenutku opredeljeni, odnosno koji su se izjasnili da će izaći na izbor i da će glasati. To znači da ovi rezultati tekako mogu, samo da mi i gospodin Vukadinović prokomentariše... I samo ću dodati još jedan podatak, da postoji kroz ova istraživanja dobar deo njih, Đorđe u svojim istraživanjima malo drugačije njih klasifikova, tako da kažem, ali oni koji se, i ja im verujem, opredeljuju da će se izjasniti u poslednjem, odnosno da će odlučiti u poslednjem trenutku za koga će glasati. I mislim da tu nema straha ili da neće da kažu, nego da jednostavno zaista tako misle i da je vrlo teško predvideti bilo ko od nas kako će oni sami ne znaju ljudi kako će glasati, tako da ćemo morati da sačekamo kako se budu bližili izbori. A mogu i rezultati izbora da se promene kako se budu bližili izbori, pogotovo kada govorimo o toj trećoj nedelji decembra? Kako ne? I znači ja nikad ne bežim i volim kad mogu se kolegama razgovaramo, neki uvijek izbjegavaju, mislim, to moram priznati, možda mi se suviše iznad, ili ne žele da ukrste argumente. Ponekada nešto deluje kao razlika i nije tako velika. Recimo, ima dve tačke, vi ste ih u stvari markirali obe,
a to je rezultat SNS-a, kod nas je slabiji nego kod Vladimira. Ali i kod Vladimira je slabiji, ako sam gledam, 5-6% nego što je bio možda pre, ne znam, godinu dana ili pre ne znam koliko meseci. Znači, to ono što ne vole da se čuje, ili bar da je vlast ne vole da se čuje, oni su u padu. E sad, druga stvar, kod taj pad... Panović, da neko ima taj rezultat, kako bih vam rekao, posle 11 godina vlasti. To je druga tema, ali ako složimo prvo, to je silazna putanja. Pa gospodin Vučić i neki isto naklonjeni analitičari, istraživači, oni su pričali 50 plus da ima SNS. Sada se već priča o 44, pa kaže Vladimir, i sam Aleksandar Vučić je neki dan pomenuo to 43, 4 ili 5. Ja kažem 38 do 40. To je sad da kažem, 38 do 40, to je fantastično, možemo pričati kakav je to sjajan rezultat, ali to je razlika. I drugo, oko ove koalicije, koja, ja ne bih ništa protiv da to bude, treba razlikovati šta mi želimo kao građani, ili nekada ne želimo ništa, ili nekada simpatišemo da navijamo neku opciju, a drugo je realnost koju nađemo. Dakle, ovih 11% je meni bilo realno previsoko, ali je tačno, samo da kažemo šta je, gde se slažemo, da je tu velika fluktuacija i prelivanje i u toku i bit će ga na ovoj nacionalnoj desnoj ili kako hoćete strani, jer su tu stavovi stranka manje više isti, glasači manje više isto misle i sad se opredeljuju na osnovu toga kojim se čini iskreniji i kojim se čini da je, ne znam, možda na vezi sa vlašću. Ali ovo ste dobro pomenuli, dakle, evo sad da li je to, možda ja grešim, vi bavite se istraživanjima. Dakle, kako se ljudi opredeljuju za koga će? Dakle, koliko tu ima, gospodin Pejić je pomenuo emocije, dakle, da koliko mi emotivno reagujemo i glasamo da li nam se neko dopada ili ne, da li nam taj neko uliva poverenje ili ne, a koliko se fokusiramo šta je politika tih stranaka? Nauk kaže da se ljudi odlučuju na osnovu, mogu da se odlučuju na osnovu teme, na osnovu imidža ljudi i na osnovu stranačke identifikacije. Stranačka identifikacija je neka socijalno-psihološka kategorija gde su ljudi bliski ideološki, pa čak i porodično, nekoj političkoj poziciji. Šta je ono što se menja, i ne samo u Srbiji, i u svetu. Negde tamo davnih nekih godina izašla jedna teorija koja se zvala teorija racionalnog birača, koja je govorila da je prevedemo da će birači izaći na izbore ako procene racionalno da će dobiti veću korist izlaskom na izbore nego da ostanu kod kuće. Ako procenjuju da neće, onda će ostati. Ta teorija racionalnog birača je već dramatično promenjena još 80. godina i sada mi zapravo govorimo o tome da se birači vrlo često odlučuju iracionalno. Iracionalno ne u pežorativnom smislu, iracionalno tako što imaju emocije, imaju određene zebnje, strahove i vrlo često i oni koji imaju priliku da upravljaju kampanjama, vrlo često diktiraju takozvanu emotivnu agendu. Oni koji imaju kampanje, oni mogu i da definišu naravno i političku i medijsku agendu. Tako da i Srbija to nije izuzetak. I Srbija vrlo često odlučuje na osnovu onoga što jeste emotivni moment u kampanji i to je između ostalog razlog zbog čega i Kosova nema toliko u kampanji. Čak i veliki igrači, danas Aleksandar Vučić, ranije Demokratska stranka, ranije čak i Slobodan Milošević u nekim periodima, ako ne računamo 90. godinu, niko od njih nije barjačio sa Kosovom. I ne bez razloga. Zato što vi u kampanji treba da ponudite nešto što birači mogu da osete lično za sebe, nekakvu vrstu, ne koristi. Dakle, vi morate da date birač nešto je važno. Nešto je važno. Životni standard. I to, ali nešto što je važno, ne nužno životni standard. Dobro. Sa Kosovom je vrlo teško ponuditi takvo rešenje, jer su ljudi ipak racionalni da znaju da to takvo rešenje, vrlo ga često nude desničari, nije tako lako. Ali tu dakle emotivno reagujemo kada pomenemo Kosovo. Jer bi onda desničari vrlo lako napravili jedan sjajan rezultat. Ako mi uzmemo istraživanje i uzmemo da koliko je ljudi je protiv nezavisnosti Kosova, koliko ljudi je možda protiv... To je isto zanimljiva igra rečima. Desničarske stranke govore o francusko-nemačkom sporazumu. To nije francusko-nemački sporazum već 9 meseci. To je evropski sporazum. U Beogradu nisu bili pre mesec dana izaslanici Makrona i Šolca. Dakle, bili su i iz Brisela, iz Vašingtona, iz Rima. Dakle, i to je zanimljiv igra rečima, ali da je ta tema tako jednostavna, onda bi se oni ljudi koji su protiv tog rešenja glasali za stranke koje im to nude, ali ne glasaju zato što to rešenje nije tako lako da osjeća. Samo još jedno pitanje, dakle, da li se zna koliko ima neopredeljenih birača, otprilike? Koji je to procenat? Kada se nalazite u permanentnoj kampanji, što je slučaj u Srbiji, mi u istraživanjima
i čak pre nego što su najavljeni izbori za decembar, nalazimo izuzetno visok procenat opredeljenih. Kad kažem visok procenat opredeljenih, to je za Srpske prilike, ako govorimo u odnosu na birački spisak, više od 50%, dakle, ali to znači u praksi na izbori će daći više od 60-65%. Mi već godinama unazad, recimo negde od 2014. 2016. godine, čak i između izbora nalazimo izuzetno veliki broj ljudi koji imaju svoj stav. Recimo, do 2012. godine mi to nismo nalazili. Dakle, kada nije period izbora, naša izborna opredeljenost je kretala se oko 40-45%, što je sad faktički nemoguće. Dakle, u tom smislu, šta nam se desilo? Abstinenti su, ako govorimo o nekim strategijama, u suštini precenjena kategorija u Srbiji, jer ih nema toliko koliko se o njima govori. Daću vam jedan primer. Dakle, u Beogradu je na prošlim izborima glasalo više od 925.000 ljudi. Dakle, to u praksi faktički znači da je glasalo verovatno možda i 80% ljudi koji realno žive u Beogradu. Ako je glasalo 58, evo, da ne kažem tačno, skoro 59%, to mi možemo sa sigurnošću da kažemo da je glasalo verovatno i 70% ljudi koji imaju realno biračko pravo. A šta vam se desilo? Dakle, otkud to da sada pre 2012. je to bilo 40%? Stala kampanja. Stala kampanja, jer vi kad se, dakle, ovi izbori 23. godine su šesti izbori od 2012. godine, četvrti vanredni. Ako se vratimo na dinamiku, mi smo imali izbore 16., 17., 18. veliki beogradski izbori važni, 20., 22., 23. i imat ćemo 24. Vrlo važne lokale. Ja sam da govorim još konkretnije, ovo pitanje je zanimljivo, šta je to što opredeljuje birače, isto na osnovu kombinacije i nekih, kako rekao, iskustava i analiza i studija i svetske prakse. Postoje to zanimljive i duhovite čak onako analize koje kažu da obično lideri su visoki, da su obično visoki. A onda pojavljamo se, recimo, pomenem Putina, ali će reći, ako zna kako bi on prošao na slobodnim izborima, ja mislim da bi prošao isto, to je dobio, ali ima Makrona. Makron je izuzetno nizak. A prethodni predsednici, neki francuski, pa da je Sarkozy isto bio nizak. A Širak je bio izuzetno visok, mislim. I tako, De Gaulle je bio visok. Pa znači, pravilo je da nema pravila i navodno su visoki i da budu lepi, da je važna lepota. Znači, da ima deo birača, naravno ženskog pola, ali ne samo ženskog, znači ne samo ženskog koji se opredeljuje na osnovu vizualnog izgleda. Ali onda, evo, pomenut je francusko-nemački plan, odnosno Scholz i Macron. Kažu, žene se zaljubljuju slušajući, a muškarci gledajući. Da, ali sad kad glasaju, ja mislim da tu utiče i slušanje, ali još više gledanje. Ali recimo, evo, Macron je mali, ali je šarmantan i definitivno je to privuklo mnoge žene, a verovatno i muški glasači, bar deo njih. Ali Scholz, dakle, da je to kriterijum, visina, naročito lepota, Scholz nikad ne bi bio lider i kancelar Nemačke. I gleda se, nemački birači više rukovodili nekim racionalnim razlozima, a recimo, evo, francuski ili negde drugde, više ovim estetskim razlozima. Dakle, kod nas ima svega i svačega. Ima i emocije. Francuska je predstavnica mode, molim vas. Kako god. Vole tu estetiku. Ali ima kod nas jedna zajednička, Đorđe. Ali kod nas je... Znači, Scholz ne bi bio nikada kancelar, da je tačna ta teorija o visini i o lepoti, a recimo Macron bi prošao po šarmu, ali teško... Kod nas ima jedna teorija, ja kad se vratim unazad i kad pogledamo, da se traže ozbiljni ljudi. Jer ozbiljna vremena, teška vremena traže ozbiljne ljude. Vi kad pogledate od Miloševića, kad ste videli da se smeje. Posle toga Koštunica smrknut. Toma Nikolić takođe preskočio sa namerno Tadića, jer on jedini se nuklop u taj šablon. Vučić, ne vidimo ga baš često nasmejan, uglavnom je strog. Možda sam neko preskočio. Jedino je Tadić tu bio, onako da kažem, često se smeo. Tako da kod nas čini mi se da ljudi više biraju da li je to stvar mentaliteta. Preskočili ste Đinđić. Pa dobro, Đinđić, nažalost... Pa nije nikad biran, nije zapravo biran taj način. I malo pre sam njega htio da spomenu u jednom drugom kontekstu kao negativne kampanje, da ne profitiraju uvek, nažalost, iz negativne kampanje, jer on je poprično bio isprostituisan od strane nekadašnjeg režima i u vreme njegove najveće popularnosti, nažalost, ne računam kada je već bio ubijen, nije prelazilo 10-11%. Tako da, vratio se sad na njega, ali svi ostali koji su osvajali značajan broj glasova su uglavnom bili vrlo ozbiljni i, da ne kažem, smrknuti ljudi, a po mom objašnjenju nekom, odnosno istraživanja koje smo radili, uglavnom potiče od toga što kažem, ozbiljna vremena, teška vremena traži ozbiljne ljude. A već smo imali ta teška vremena i ozbiljna vremena, mislim da kod nas je zapravo
ovo što vi kažete je važno da nam... iz različitih razloga. I kad pogledamo Šešelj, nikada koji je znao ovako da bude nekom šarmantan, nekom cirkuzan, zavisi kako ko gledao, ali je imao tu neku zabavnu crtu, nikada nije postao predsjednik Srbije, a Tomislav Nikolić, koji je manje, možda sigurno, harizmatično Šešelja, sa svojom tom ozbiljnošću, blago rečeno, je bio predsjednik Srbije. Ali jedna, sasvim sigurno ista stvar za sve najmoćnije lider u Srbiji u ovih proteklih 33 godine, verovatno ćemo se složiti da su barem po dužini staža na vlasti to Slobodan Milošević, Boris Tadić i Aleksandar Vučić, bez ikakvog ni podaštavanja, dakle, drugih veoma važnih ljudi. Oni imaju jednu institucionalnu stvar koja je zajednička. Oni su zapravo svi bili na čelu političkih stranaka koje su bile vladajuće u tom momentu. Moć i politička moć u Srbiji se dominantno crpi iz pozicije koju vi možete da imate u političkoj stranci. Ali je sada šta menja, dakle to što sada vidjet ćemo kako će stvari. Vidjet ćemo, možemo i na sledeći predsjednik. Tadić je prvo postao predsjednik, pa onda tek je ova njegova stranka postala dominantna, ali za Miloševića i za Vučića važi. Ali bio i na stranke. Bio i na stranke, pa svi su bili lideri stranke. A kako to sad utiče na Bjelo? Mislite da utiče sad to na birača, oni koji su opredeljeni za SNS sada, što predsjednik Vučić nije na čelu stranke? Sad je suviše kratak period i pod broj dva, Vučić je faktički na neki način i ono obećanje koje je dao da će se napraviti neki pokret, on ga je delimično ispunio, jer ova lista u jednom delu podsjeća na ono što je bilo njegovo obećanje. Dakle, Vučić se već polako možda profiliše, i to će verovatno činiti u budućnosti još više, možda kao lider neke nadstranačke organizacije i verovatno će na taj način da prevaziđe problem koji može imati kao lider stranke. Stranka je važna zbog toga što u Srbiji moć proističe iz... Kako kažem, postoji... U Srbiji se govori o podeli vlasti. Vlast je formalno podeljena. Ali ako gledate, recimo, kad čitate, kad gledate stvari na zapadu, govori se o političkoj moći, ali u Srbiji je politička moć ista. Ako ste vi na čelu vladajuće stranke, politička moć ista, jer ta moć je preneta u Narodnu skupštinu. Narodna skupština čini većinu koja bira vladu. Dakle, ta moć je manje više nepodeljena. Znači, da budemo realni, niko njegovih birača zapravo i ne zna da on nije, ili većina, 90% ne zna da on je na čelu stranke. Njegov naslednik, Vučić, ne zanima ih. Njima je stranka Vučić, on glasa za Vučića. Na ovim izborima, iako nisu predsjednički, nisu parlamentarni, tu stoji Vučićevo ime. Nema SNS u nazivu liste, bar u nazivu liste ga nema. Tako da oni glasaju za Vučića. Mislim da Vučević, koji je formalno predsjednik, nekada zaboravi da je on predsjednik te stranke, a kamo je birač. U redu. A znaš da sam samo teo hoću da vas pitam. Dakle, mi imamo oličenje vlasti SNS, mi imamo proevropsku opoziciju, imamo desnicu, ali ono što mi zanima, gde je tu SPS? Mislim, znam da bi trebalo bude, ali kako birači gledaju na SPS? To je tema, ne za posebnu emisiju, nego za simpozijum. To verujete. Ne šalim se, ali oni stoje kao zakucani, da od tom varira 1% gore-dole, svih ovih godina. I opet su, ako se ne desi neko čudo, mogu vrlo solidno prođi na ovim izborima, ne znam šta misle kolege, da će to biti dvocifreno ili će biti tu oko dvocifrenog rezultata. Dakle, to je fenomen krajem svoje vrste. I drugo, gnev ide opozicije, ide ka SNS-u i Vučiću. Mislim, s razlogom, jer jeste simbol te moći. A s druge strane, postoje neki ipak resursi kojim raspolaže i SPS. A nema tu vrstu odijuma ili tu vrstu, kao možda to što se i drže nekako mudro malo po strani, malo su ih i ovi naprednjaci gurali u stranu, a malo su oni isklanjali u stranu. Tako da, to je poseban fenomen. Ja ne verujem u te teorije zavere kao, iako se oni mogu pozivati na neko prethodno iskustvo, kao Dačić je, ne znam, prevario jednom Koštunicu ili Kale, pa drugi put prevario Tadića, pa što ne bi treći put prevario Vučića. Ja ne verujem u to, ali mislim da njegov koalicijni kapacitet i težina njegova pregovaračka će rasti, već je u porastu i vjerojatno će biti još veća nakon sledećih izbora. Tako da ovoga puta je njegov slogan, ovo Dačić za premijera Srbije, mislim da nije daleko ovoga puta od toga da bude istina. Dakle, kažem, to je posljedna tema, ali ovo što sam kažem generalno, znači SPS, to sve mu stranu, fenomen svoje vrste, ima to neke objašnjenja. Oni, jako, evo, jedna činjenica, pred izbore,
oni jako onda flertuju sa svojom prošlošću i to u dvostrukom smislu. I on Miloševićevskom prošlošću i on komunističkom prošlošću. I onda odjednom je slogani... Evo je bilo na treće na listi unuk Slobodana Miloševića. Slobodan Milošević, a onda u nekim prethodnim izborima slogani su bili puni aluzija na ono komunističko vreme, socijalističko vreme. Pa bilo Joške Broza, pa je sad Slobodan Milošević. Ali, kaže mi, slogan im isto ima postojano, znači sve to nekako neko bolje prošlo vreme. I to se, ta stara juga i socijalizam imaju svoje fanove, ne samo među jako starim biračima, nego ima među nekim mlađim ljudima. Pri tom, konkurencija na levici nije nešto velika, nažalost. I onda oni mogu malo, čak da igraju na tu levu kartu, plus na nostalgiju. Sada opšte nekako mesto sada da opozicija ima možda veće šanse u Beogradu, to je ono što možemo da čujemo. Kako na to utiče što je glasanje, dakle, istog dana i u Beogradu i za Beograd i na parlamentarnim izborima? Pa prvo, sigurno da će u Beogradu biti krajnje neizvesno i to nije sporno. A kako utiče? Pa prvo ovako, opozicija je tražila da budu do kraja godine održani izbori u Republici i u Beogradu, a da budu lokalni izbori odvojeni. Beograd, de facto, to su i teoretski, de facto, to su lokalni izbori. Tako da, opozicija u startu, po mom mišljenju, napravila, da kažemo, grešku u koracima. S druge strane, naravno da utiče i nije uvek da Republika gura lokal, a lokal ne Republiku. Mislim da vrlo često i lokal gura republičke rezultate u smislu da ljudi na lokalu se bore za svoje pozicije, tako i u Beogradu, ali mislim da će pre svega nosilac liste, Aleksandar Vučić, jer on iz njegove popularnosti i snage se crpi najveći deo popularnosti Srpske napredne stranke uticati na rezultate Srpske napredne stranke u Beogradu. A što se tiče koalicija, dakle, i to možemo često da čujemo sada u zavisnosti toga koga pitate, pa sada otkud to da proevropska opozicija može da sarađuje sa desnicom, recimo, pa kao to su lokalne teme, to nije važno, tu nije visoka politika kao na Republici. Onda vidimo da je sporno to da sada kandidati Srpske radikalne stranke, koje se sada nalaze na listi Srpske napredne stranke u Beogradu, je li to onda uopšte treba da se postavlja kao pitanje ili ne? Pa opet se vraćamo na ovu anegdotu koju je ispričao Đorđe, a to je da su različiti iz kog ugla se gleda i različiti kriterijumi. Vi ste imali do skoro na opštini Stari Grad koaliciju Srpske radikalne stranke i tadašnje vladajuće garniture koje nesumnjivo opoziciona u sadašnjim okolnostima. Imali su i na opštini Novi Beograd. Tako je, na opštini Novi Beograd, kad Čapić nije bio u Srpskoj naprednoj stranci. Sada imamo Srpsku naprednu stranku i Srpsku radikalnu stranku u Beogradu i na nekim mestima u lokalu. Tako da, kako kome taj narativ odgovara, oni stanu iza tog principa. Ali definitivno je da se u suštini uvek krije neki malo dublji motiv. Kada je reč o opoziciji, oni se s desnom stranom sigurno će složiti jer će učiniti sve da idu protiv Vučića. Oni to i ne kriju, ali malo je to zavijeno kroz te lokalne teme. Opet, s druge strane, mislim da će Vučiću biti dragocen svaki glas u Beogradu, pa i Srpske radikalne stranke, pardon. Tako da je iskoristio, da kažemo, tu činjenicu da su sa radikalima u Beogradu i drugi pravili dogovore i mislim da se sve svodi na bazične neke interese, a da su ovo samo neke nijanse. Koliko, recimo, sada kada pominjemo i ko su kandidati, opozicija nema neko prepoznatljivo lice ovoga puta kao kandidat za gradonačelnika. Sad, kako to utiče? Mi znamo, dakle, ono što je izašlo u medijima i što je sam kandidat Obradović rekao da jeste bio član DSS-a, da jeste bio savjetnik Nenada Popovića u vladi Srbije. I sada je tu Tatjana Macura, koja se nalazi na listi Srpske napredne stranke, rekla zašto je on sada ekspert postao, pošto više nije tu, nego je prešao na stranu opozicije, a ja sam prodana duša koja se 3 godine nisam bavila politikom. Prvo da se našlimo na onaj malopređašnji razgovor da je pomenuti Joška Broz sad u kampanji. Mi smo imali kampanju 3 znamenita unuka. Dakle, tu je i unuk Slobodana Miloševića i unuk Draže Mihajlovića. Taj primer koji ste naveli između gospođe Macure i gospodina Obradovića zapravo pokazuje taj fenomen koji opet nije karakterističan za Srbiju. Dakle, to su pristrasne javnosti. Ova permanentna kampanja uz podelu koja postoji u medijima, uz konfrontaciju, vrlo nizak poverenja političkih aktera je zapravo dovela najveći deo zainteresovane javnosti u situaciju da su sve vreme zapravo vrlo pristrasni.
i da se svi zapravo ponašaju po onom receptu za uspeh osnivača, odnosno prvog direktora Fox Newsa, koji je zapravo sve vreme govorio nemojmo da se bavimo širom slikom, hajde da se bavimo samo onima koji su nama bliski. Tako da zapravo odgovor na to pitanje je vrlo jednostavan, a to je pristrasni smo. I ta pristrasnost je verovatno, barem od kad ja pratim ovaj izbore, verovatno najizraženija ikada u posljednjih 15 godina. Pristrasni smo prema svemu, biramo teme čak u odnosu na to. Čak nam i apropone prljave kampanje. Pristrasni smo i mi češće vidimo te prljave elementi, iako u toj kampanji prolaze mnogi elementi koji su i vrlo dobri proći, i vrlo dobri kvalitetni spotovi proći, i veoma dobri ljudi itd. Apropo samo kandidata, očigledno je da je strategija opozicije ovoga puta bila da se ide na kvalitet koalicije, da se nudi organizacija koja treba da napravi uspeh i da je to njihova odluka na uštrb njihovog kandidata i to je ono što je razlika. Na kraju krajeva, izbori su i tako organizovani da se glasa za liste, ne za kandidate. Ali, gospodine Vukadinoviću, znate što me zanima? Dakle, koliko sad društvene mreže utiču na jedan tradicionalan vid kampanje? Dakle, hoće li to nešto da se promeni ili, s obzirom da, ili ćemo imati to, bilborde, gostovanja, mitinge, to je ono što će ostati? Imaćemo sve to što ste nabrali, ali društvene mreže jesu promenile dosta realnost i imaju sve veći uticaj po tome mlađe birače. Biće bilborda, biće spotova, biće i skupova, mada manje nego inače, i mitinga, možda vladajuća stranka će ih praviti. Ali ja, da ne bude se, ja jedini sam izjasnio oko beogradskih izbora. Aha, dobro, recite. Ovaj, moram i to da kažem, mi smo završili bukvalno to krajem oktobra, ali pre nego što su se sad podelile karte, kako se manje više podelile. Dakle, ja mogu da govorim sa sigurnošću, da ima sigurnosti, meseci po dana pred izbore, ali o rezultatu vladajuće stranke ili vladajuće koalicije, kad već o Beogradu, rekao sam za Srbiju, što smo rekli, 38 do 40, kada reč o Beogradu, rezultat vladajuće stranke, pa i koalicije je negde za 5 po meni, će biti u zbiru, pa u zbiru jedno 5% manje nego što je na nivou Republike Srbije. Dakle, rekoše kolege neizvesni izbori, svakako, ali s tim što bih ja rekao i reč više, da je ako ne, ako, a to su važna dva ako, ako ne bude lista koja ostane ispod cenzusa i ako ne bude prebega, ali ne pojedinačnih, nego kolektivnog preletanja iz opozicije ka vlasti, mislim da je opozicija bliža pobedi na beogradskim izborima. Znači, to je moje, jer sam ja prošli put nisam tako mislio, pa sam, kao što znate, crpao i kritike, sada mislim da je opozicija bliža. A šta mislite, kada kažete pobeda, mislite... Da će opozicija u celini, ne jedno, imati veći broj mandata. Zato kažem, ako opozicija stvarno jeste opozicija koja se predstavlja pre izbora kao opozicija, ako ne bude kolektivnog prelaska i ako ne bude, na primjer, dve ili tri liste koje ostanu ispod, da je tesno, ne pokazuje samo, ne znam, moje istraživanje, naše ili kolega, nego i taj detalj koji je pomenuo vlada, ili, izvinim, koji je pomenuo vas dvojice, da je sada Vučić uzeo i radikale za Beograd. Znači, treba mu svaki glas. A opozicija nekad deluje kao da njima, pa je preuzeo Stamatovića za Republiku. 1%, 1,5%, 1,2, 1,3, ne znam šta kolege kažu, ali postoji. A ovde se opozicija kocka sa nekoliko lista koji imaju šansu, ali recimo u tom beogradskom istraživanju, meni su Narodna stranka i DJB stavili su ih zajedno i mislio sam da će ići zajedno, oni su idu odvojeno, oni su bili preko cenzusa. Ko zna šta će se desiti sada? Znači, svaki glas je važan, ali s tim što misli da je opozicija u prednosti u Beogradu, kao što je vlast SNS-SPS u prednosti na Republici. Hoće li, evo, samo za kraj, dakle, samo kratko, mogu li ovi izbori da dovedu do smirivanja političkih tenzija? Ja bih rekao teško. Dobro. Ne vjerujem. Plašim se da se moram složiti sa kolegama, između ne verujem i teško. Plašite, slobodno se složite. Znači, između ne verujem i teško. Dobro. Hvala mnogo što ste govorili za Euronews. Hvala i vama. Naravno, mi se vidimo ponovo sledećeg četvrtka, tačno u 20 časova. Prijetno.